Srbija pretenduje da uđe u Evropsku uniju, srpski seljak je po rečima naših političara stup stabilne srpske države, a evo kako izgleda putni pravac kojim srpski seljak treba da dođe do svojih njiva. Nalazimo se u Rajkincu i u Rajkincu poljski putevi izgledaju ovako. Ovde možda Milorad Šapić može da zapliva, Denis Šefik takođe da igra odboju vaterpolo, a pogledajte kako ovo izgleda. Ovo je strašna stvar. Ovo je strašna stvar. Za ovo je potrebno borbeno vozilo amfibija da bi prošlo ovde, a ovo je jedini put kojim seljaci, naši sugrađani, sunarodnici iz Rajkinca mogu da dođu do svojih plodnih polja. To izgleda ovako i sad vi zamislite posle ovih kiša kombaj koji treba da uđe da vrše u neku od livada i polja u ovom putnom pravcu i po ovom pravcu. Pogledajte vi naše količine. Mi, kao što smo i obećali pre par dana u Rajkincu, gde smo bili na našoj tribini, bilo je dosta sveta, dosta ljudi, dosta domaćina, rekli su nam da je najveći problem upravo poljski putevi, ne mogu ljudi da dođu do svojih poljskih puteva. Mi smo danas donirali, a to ćete nešto kasnije videti, 20 kubika makadama kojim će oni popločati, to jest ne popločati, nasipati sve poljske puteve tamo gde su najkritičnije deonice. Kada budemo prošli cenzus i ušli u gradsku skupštinu, potrudit ćemo se da ovi poljski putevi više ne izgledaju ovako, nego izgledaju onako kako je to dolično i kako to dolikuje svim ljudima u opštini Jagodina, u opštinama širom Srbije. A ono što je najbitnije jeste da ovi putevi ne mogu da budu 2 do 3 metara. Ovi putevi moraju da budu 20 metara širine, da može da se mimoiđe 2 traktora, da može da se mimoiđu 2 kombajna. Sve drugo je smešno. Čemer, jad i beda. A ovo je ono što je realnost srpskog sela. Poljski put u Rajkincu, za razliku od onih poljskih puteva u Evropskoj uniji do kojih je asfalt stigao. Teško da ovde moje vozilo koje ja vozim može da prođe, možda nečiji drugi Mercedes i može, ali moje vozilo ovde ne može da prođe. Teško da auto možemo da dođemo do svojih njiva. Rešenje problema izgleda ovako. 20 kubika makadama, dobro organizovani meštani sela Rajkinca i evo, nasipovanje puteva kreće upravo sad. Mi naše reči pretvaramo u dela, tako je bilo uvek, tako i sada. Molimo vas da 21. juna date podršku našoj koaliciji Bunt prava Jagodina koja se nalazi pod jednim brojem 2 za dela, a ne za reči.